Pa mi jesmo, u stvari mi smo zbog te situacije, zbog COVID-a morali da radimo i više od onoga nego što smo planirali. Dakle, mi početkom godine nismo planirali da ćemo imati toliko dezinfekcija, toliko pranja. Otprilike smo možda i pri kraju te količine pranja i tih obaveza koje imamo u tom delu posla završili za godinu dana. Dakle, već smo taj broj ispunili. Sama ta činjenica da je bilo vanredno stanje, da je puno toga bilo blokiranog, je pravilo dodatnih problema. Dakle, nama nije radila blagajna, pa je posle radila pod specifičnim nekim uslovima. Nije radila pijaca, pa je posle pod nekim drugačijim uslovima i u ovom trenutku radi pod drugačijim uslovima, što se svakako odražava i na neke prihode. Manji je broj prodavaca, manji broj kupaca, svi moraju da nose zaštitne maske. U onom objektu za prodaju mleka i mlečnih proizvoda je smanjen broj i prodavaca i onih koji kupuju. Dakle, svake subote tu je jedan naš radnik iz obezbedjenja. On reguliše koji će broj da uđe, da izađe, znači tu radimo kontrolu. Tako da je bilo puno tih specifičnih stvari, što nam je bio neki dodatni posao negoli što je bilo planirano, tako da smo imali mnogo više posla. U jednom delu nam je bilo nešto lakše, dakle, bilo je super obeležavati ulice, raditi tu horizontalnu signalizaciju u vreme korone, kad nije bilo vanrednog stanja, kad nije bilo prevoza i one guže. Vidim da se sad neko žali što to u toku dana i tako dalje, ali verovatno ćemo o tome kasnije. Tako da je... Ali na kraju moram da kažem da sam zadovoljan. Zadovoljan sam i kako smo to odradili, zadovoljan sam pa na kraju kako smo prošli finansijski. Jeste da je manji, da su manji prihodi nego li što smo planirali, ali evo, taj šestomesečni kaže da smo ipak u nekom plusu od 2,7 miliona, što je na kraju dobro, eto, kako je bilo. Koji obrat bio u odnosu na, recimo, prošlu godinu za prvih šest meseci? Ukupni iznos sredstava ostvarili? Mi smo prihodovali 143 miliona i nešto, preko toga malo, nekih 100.000, ja mislim, a rashodi su nešto više od 140 miliona, tako da je 2 miliona i 700 je ta razlika, ta dobit, što je otprilike bilo i planirano. Dakle, mi smo pored korone u početku godine, početkom godine, u stvari planirajući program za ovu godinu, imali puno problema sa financijama zbog svog onog povećavanja plata, to smo pričali, jel tako, 36 miliona uvećan platni fond i znali smo da ćemo imati jednu tešku finansijsku godinu. Covid je samo na to dodao još nekih desetak izgubljenih miliona, ali kažem, eto, malo smo se drugačije organizovali, manje smo trošili i na kraju, evo, imamo, na kraju tog šestomesečnog perioda imamo iskazanu dobit, verovatno će to do kraja godine. Koliko bi odmah u 2019. sad 140, koliko prošle godine? Pa ne znam na šestomesečnom, mislim da je taj podatak, ali smo prošle godine u ukupnom onom konačnom godišnjem izveštaju imali preko 300 miliona, dakle, 305 ili 7, već koliko je bilo, ne pamtim. Tako da, verovatno će drugi deo godine biti bolji, ovde smo imali tu pauzu, posebno u aprilu, ali dobro, svakako ostajemo stabilni, imamo pristojnu tekuću likvidnost, dakle, nismo upali u neke ogromne, velike probleme, ali je, da kažem, narodski bilo gusto. U jednom trenutku ste i vi želeli da razumete naše sugrađane i objavili da ne plaće. Zato sam i pitao da sačekaju. Zato sam vas i pitao oko prihoda. To je jedno i drugo, za razliku od drugih. Vi u jednom delu posla niste mogli da radite od kuće, naravno. Ljudi koji rade ovde u centrali, da tako kažem, su mogli se da ih preraspoređujete. Tako da i to je jedan detalj koji, dok su svi bili kući, vaši su morali budu na terenu, što je direktno i ugrožavalo njihovo zdravlje. Pa jeste, o tome smo govorili, ja mislim, sa vašim kolegom, sa Ljubom. Da.
Nama je u jednom trenutku, dakle u onom prvom naletu, bilo odsutno negde 20%, ja mislim, radnika. Da bi se to, kako je vreme prolazilo, namanjilo, tako da smo na kraju bili skoro svi na radnim mestima. Šta smo mogli u tim trenucima da radimo? Jedino da poštujemo maksimalno te mere zaštite, što smo i radili, nismo imali nikakvih slučajeva, daj Bože da tako i ostane. Svi su ostali zdravi, niko nije. Da, tako je, mada su eto ljudi bili i na terenu, i na sahranama, i na ulicama, i ovde smo boravili, ali kažem, i to je i poenta cele priče, ako će me neko pitati oko tog COVID-a, kako kažu ovi naši vrli političari. Ako me pitate, evo da vam kažem, da. Dakle, broj umrlih je broj umrlih, broj obolelih je broj obolelih. Oni koji su umrli, jeste to najveća tragedija za njihove porodice, za prijatelje i tako dalje. Ali je, njih više nema to COVID-a kod njih. Dakle, da. To je prošlost. Ono što jeste važno da bismo pobedili taj COVID ili da ga, eto, sprečimo, kažu da ne može da se pobedi, je da poštujemo te mere zaštite. Dakle, maske, udaljenost, distanca, higijena, pranje ruku i tako dalje i tako dalje. To jedino može da nas spasi, a to što se desilo nekima, to jeste tragedija. Pa hoću da vam kažem, to pominjem, mi smo se upravo tako ponašali u vreme korone. Dakle, zato je tako i bilo. Svi su imali maske, radila se potpuna dezinfekcija svega i svačega, automobila, kamiona, svakodnevna. Imali smo sastanke na kojima smo stalno govorili da se to primenjuje, dogovarali šta još, kako zaštititi. Tako da, eto, za sad smo prošli koronu bez... Trebalo je obezbediti ta dezinfekciona sredstva. To je bilo neka značajna stavka u dodatnim troškovima koje niste planirali. Jeste, svakako jasno, nije to nešto značajno, ali ja mislim da smo negde... 300-400 hiljada potrošili na to što nismo u prvom trenutku planirali, ali dobro.